Da li znaš da je praćenje olimpijskih igara na društvenim mrežama oborilo sve rekorde? Sanja, kao što vidiš, sad sam malo zauzet, ali napravit ću pauzu. Verujem da je tako, jer sam i ja preko Facebooka, Twittera, Instagrama i web stranice igara pratio šta se dešava u Sočiju. Čak 2 milijarde poseta zabeleženo je prošlog meseca na olimpijskim internet platformama. I to je u suštini vrlo logično, jer je to najbrži način da se sazna rezultat ako nisi ispred TV-a. Eto, tako sam ja, na primjer, saznao šta je naša reprezentacija u streljaštvu uradila na prvenstvu Evrope. Ekipno je osvojila zlato. Kako ide ovo propadanje? Ne ide. Ja sam Arsović Andreja, evropska šampionka u disciplini vazdušna puška. Ja sam Maksimović Ivana, evropska šampionka vazdušnom puškom. Zajedno sa Dragonom Todorović osvojili smo prvu ekipnu zlatnu medalju u ovoj disciplini u istoriji srpskog streljaštva. I ne samo to, do šampionske titule stigli smo sa novim evropskim rekordom. Istorijski rezultat na Evropskom prvenstvu u Moskvi pokazao je još jednom da su strelci iz Srbije u samom svetskom vrhu. Izuzetno sam zadovoljna i srećna, pogotovo što se to takmičenje Evropsko prvenstvo završilo našom himnom. Velika sreća, veliki ponos što smo zaista uspjeli da dođemo do te prve istorijske medalje. Nije bilo ni malo lako. I u tom trenutku sam mislila da ću da padnem u nesvest. Sva sreća, u tom trenutku smo se bile i zagrlile, držale smo zastavu i to je već bio neki trenutak da sam bila sigurna da sam na zemlji. Uspjele smo sa evropskim rekordom da dođemo do te zlatne medalje koja će zauvek ostati kako u sećanju, tako i upisano u istoriji. I radovale smo se, i suze su tu bile, i skakale smo. To je izuzetan rezultat, pogotovo kada se uzme u obzir da je oboren i evropski rekord, a da u isto vreme bilo i azijsko prvenstvo gde su nam najveće konkurentkinje kineskinje bile ispod nas, znači 3 kruga su bili bolji od kineskinje. Očekivala sam jednu od medalja, naravno nisam očekivala evropski rekord, ali sam bila svesna potencijala koje naša ekipa ima. Ali sada mi daje samo jedan veći motiv za naredna takmičenja. Tako da očekujemo sa pravom na svetskom prvenstvu dobar rezultat i borbu za medalje. Andreja Arsović se u Moskvi okitila srebrnom medaljom u pojedinačnoj konkurenciji, dok je Ivani Maksimović pripalo bronzano odličje. Kako u uzbudljivim trenucima, kada se odlučuje, ostaju mirne. Pa godinama vežbam tehniku disanja, tehniku okidanja i uopšte iskustvom, kao što ste rekli, zbog mojih medalja prethodnih, sam navikla da na tim takmičenjima visokim imam i naravno i veću tremu i da je adrenalin mnogo veći. Lako planem, lako se iznerviram, valjda mi je takav horoskop, ne znam, ali tim mi je, da kažem, teže da se smirim u takvim situacijama i da nekako puls smirim i emocije iskontrolišem. Sve emocije morate u toku takmičenja da sabijete u sebe, da nema nijedne prikazivanja emocije. Kada ne ide, bolje da im ne stajemo na put, znači nervozne su, potištene, znate kako je, spremamo se za ta velika takmičenja, očekujemo dobre rezultate, dobro se radi i kada se desi da nemamo sreće, da je za 0,1-2 izgubimo medalju, bolje da im ne stajemo na put. Tek posle takmičenja bukvalno rečeno eksplodirate i tad nastaje i sreća. To je meni zaista još jedan izazov da pobedim samu sebe na takmičenjima i da iskontrolišem sve, da sve bude pod mojom kontrolom, kako i tehnika, tako i emocije i da zaista kad dođem do medalje onda to bude stvarno još veća sreća i za mene još veći uspeh. Andreja Arsović sada ima 3 medalje u pojedinačnoj konkurenciji sa evropskih šampionata, zlatnu, bronzanu i srebrnu. Prošle godine pobedila na takmičenjima u svetskom kupu u Fort Benningu i Changwonu, te je postavila svetski rekord vazdušnom puškom. U finalu svetskog kupa prošle godine u Minhenu bila je druga sa malokalibarskom puškom. Ivana Maksimović je postala olimpijska vicešampionka u Londonu sa malokalibarskom puškom. U istoj disciplini na Evropskom prvenstvu u Osijeku prošle godine stigla je do bronzanog odličja. Na šampionatu Starog kontinenta takođe 2013. ali u Danskoj postavila je svetski rekord sa vazdušnom puškom. Kao Andreja Arsović u finalu svetskog kupa prošle godine zauzela je drugo mesto, ali sa malokalibarskom puškom. Mnogo velikih rezultata, ali ima onih koji su posebno dragi. Pamtim tu prvu evropsku medalju, zato što je bila zlatna, zato što je bila prva, zato što sam bila mlada, neiskusna, nisam ni znala šta me tada u stvari uopšte i snašlo, ali posle osvajanjem i ove medalje nekako sam i odmah shvatila šta znači. Ali drago me što sam osvojila i prošle godine, kao što ste pomenuli, na finalu svetskog kupa u drugoj disciplini, malom kalibru, srebrnu medalju, zato što sa
finala svetskih kupova nisam imala nijednu medalju i zato što sam osvojila kristalni globus i ostala mi u pamćenju posle jednog dugog i teškog perioda koje sam imala prošle godine, ulazak u svako moguće finale, a nijedna medalja, tako da sam s tom medaljom i kristalnim globusom opravdala sve ono što je prošle godine se dešavalo. Jednostavno London kao prve olimpijske igre i zaista moj najveći uspeh, lični rekord tada i olimpijski rekord, zaista nezaboravni trenuci, najveća sreća i ne znam sa čime mogu da uporedim taj trenutak kada vi stojite na postolju. Iako se svira nečija tuđa himna, vi u svojoj glavi imate samo svoju, iako kroz film da vam idu sve slike teških priprema, treniranja, odricanja. Uvek se nađem kad pričam o tome, zaista velika stvar. Andreja i Ivana predstavljaju tu novu generaciju, znači mladi naraštaj srpskog streljaštva koji stvarno ima sve uslove da nastavi sve tu tradiciju i visoke rezultate koje se srpsko streljaštvo postizalo poslednjih godina. Svakako, one su dve izuzetno dobre takmičarke, unazad par godina postižu stvarno vrhunske rezultate, nema bukvalno velikog međunarodnog takmičenja s kog se neke vrate sa nekom od medalja i mislim da tek u narednom periodu možemo od njih očekujemo dosta dobrih rezultata. U ovoj godini Andreja Arsović i Ivana Maksimović na svetskom prvenstvu u Granadi imaće priliku da osvoje olimpijsku kvotu za igre u Rio de Janeiru. Prvo treba osvojiti kvotu, a prvo takmičenje je svetsko prvenstvo ove godine na kom ćemo se boriti. Sledeće godine imamo još 6 takmičenja. Imam novi tim oko sebe, psihologa koji mi zaista puno pomaže i trener sa nekim novim planovima koje smo promenili posle olimpijskih igara. Naravno, tu je Olimpijski komitet i Ministarstvo sporta koje nam zaista pomaže, ali njih nema, ne bismo bili i ovde na ovim pripremama i ne bismo se spremali na najvišem nivou. Želim da ponovim London, želim da sustignem tatu, da dostignem do te zlatne medalje. To mi je zaista i cilj i volela bih da to bude već u Riju. Ali evo, spremamo se zaista već sada, Ministarstvo i Olimpijski komitet zaista onako pomažu da na visini budemo onako na nivou sa svim zemljama u svetu, da se pripremamo na najbolji mogući način kako bi to i ostvarili. Tandem o čijim ćemo uspesima još dosta pričati. U ovom trenutku na svetskoj listi Andreja je treća sa malokalibarskim oružjem, dok je Ivana na istoj poziciji sa vazdušnom puškom.